Da li to kuca onaj na koga ja mislim? Postoji samo jedna osoba koja tako kuca. Koliko puta sam objasnila da morate da otvarate vrata brže. Kucanje je jako loše za moj artritis. Buenos dias, gospođo Demson. Uvek možete da koristite zvono. Dobar dan, gospođo Demson. Hoćete da sedete? Zar mi nećete ponuditi da prvo nešto popijem? Šta kažete na sok od pomoranđe? Nisam žedna. Zašto ne sednete na kauč? Škripi! Poslednji put sam imala migrenu koja je trajala 3 dana. Aha, evo, sedite u mojoj fotelju, molim vas. Mojišijas. Postoji li razlog za ovako prijatnu posetu? Naravno da postoji. Tiče se vaših... pasa? Da, upravo psi su problem. Vidite, prošle nedelje mi je moja omiljena nećaka poklonila predivan nameštaj uništen je. Uništen? Sav, izgrebala ga je. Ja? I vi ste to videli? Nisam ni morala da gledam. Ona je pas. Kraj priče. Pa, gospođo Demson, to je prilično jaka optužba koju uopšte niste videli. Ja nikada ne optužujem nikoga za nešto što nije istina. Optužba je kada neko kaže da je neko drugi uradio nešto loše. Naprimer, tvoji roditelji me optužuju da lažem. Znam šta su optužbe, gospođo Demson. Samo sam htela da kažem da umesto što se optužujemo, možda bi trebalo da odemo i pogledamo nameštaj. O da, mogu da dokažem da ogrebotine nisu od psa. To je sjajna ideja. Boli me glava od toliko kijanja. Treba mi nešto protiv glavobolje. Ja ću. Ostavila sam tamo i maramicu. Nadam se da će mi tvoja majka doneti i vodu uz to. Molim te, čuti! Šta da kažem? Vidi šta si sad uradila! I kola su projurila kroz crveno. Sreća da nas je video na vreme. Lakše mi je kad si dobro. Dobar dan! Gde je moja omiljena kuca? Vozač odbija da prizna da je prošao kroz crveno. Kaže da sam ja prelazila na crveno i da sam ja kriva za udes. Problem je što ja nemam svedoke. Nije istina, ja sam sve videla. Upravo! Da li vi to kažete da želite da Marta svedoči na sudu? Da li bih htela? To bi bilo vrlo, vrlo ljubazno. Šta je svedok? Svedočenje je opisivanje onoga što si video. Samo ustaneš i kažeš im šta si videla. Šta misliš, Marta? Da li bi voljela da svedočiš? Pa, zvuči kao avantura. Dobro, ovo je slučaj 568C. Demson protiv Patrika Pennygrabera. Gospođo Demson, vi tražite da gospodin Pennygraber plati za vaš nameštaj, je li tako? Da, sudio. Da li imate otvoren iskaz? Ne, imam samo svedoka. Pozivam Martu Mut da pristupi. Svakako, svakako. Dobio si, drugar. Je li ovo pas vašeg svedoka? Ne, ja sam svedok. Dobro, dozvolit ću. Podignite svoju šapu. Da li se kunete da ćete govoriti istinu i ništa osim istine? Zar nisam zato došla? Marta Wood, jesi li prelazila ulicu sa mnom prošle subote? Da, i ja sam samo Marta. Ne znam odakle je to Mut. I jesam li ja poštovala zakon i prešla tek kad je bilo zeleno? Da. I je li optuženi uništio moj nameštaj? Ko? Optuženi, optuženi! Šta je to? U suđenju, Marta, optuženi je osoba koja je optužena za zločin.
On se zove optuženi zato što njega optužuju i on mora da objasni zašto nije kriv. U suđenju, gospodin Pennygrabber je optuženi jer je on optužen za nesreću u kojoj je uništen nameštaj gospođe Demson. Kako onda zovete gospođu Demson? Ona je tužilac. To je osoba koja optužuje optuženog za zločin. Sad shvatam zašto je osoba koju optužuju optuženi, a osoba koja optužuje tužilac. Zanimljivo pitanje. Mir u sudnici, mir! Samo odgovori na pitanje. Tužilac i ja smo prelazili ulicu kada je optuženi koji je vozio... Da, samo nam reci da li je kriv. Mislim da jeste, ali... Dobila sam slučaj. Pare možete uplatiti na... Ne tako brzo, gospođo Demson. Optuženi sada ima unakrsno ispitivanje. To znači da će ti postavljati pitanje da bi se uverio da li si sve tačno opisala. Zovem za 10. Gospođice Mood, vi tvrdite da imate moć govora? Pa, da. Zanimljivo. Pa, kako biste odgovorili na... Hvataj kuco! Vaša časti, pošto svedok odbija da ostane na mestu svedoka, insistiram da nemate izbora nego da suđenje proglasite nevažećim. Dobar pokušaj, ali ne. Šta je nevažeće suđenje? Nema više učenja reči! Doktore Grimm, s poštovanjem prema našim četvoronogim prijateljima, možete li da posvedočite da li psi imaju sposobnost da govore? Apsolutno ne. Objasniću. Mozak psa ima 4 funkcije. Hrana, san, igra i ponekad, ako su dobro dresirani i poslušnost, nema prostora za govor. Kako onda objašnjavate ovog psa? Ova životinja očigledno nije dovoljno dresirana da shvati da ne može da govori. Da li onda treba da verujem u njenu priču? Ako pas ne može da govori, kako onda neko može da veruje u ono što on kaže? To nema smisla. Ne brini, gospođa Demson će to istaći u svom unakrsnom ispitivanju. Ćao, srce, evo me. Doktore Grimm, da li znate kako da sprečite psa da gazi po vašem travnjaku? Jednostavno. Napisao sam bestseller o tome. Nemam više pitanja. Nema problema, ja sam pravi čovek. Sad pozivam Martu Mood da se vrati. Pošto je doktor Grimm upravo dokazao da ne možeš da govoriš, smislio sam pitanja na koje možeš da odgovoriš samo lajanjem. Ali ja mogu da pričam. Šta je ovo? Izvini, ne govorim seći. Koje od ove 3 slike ne liči na ostale? Laj kad je podignem. Je li to 1, 2 ili 3? Je li ovo trik pitanje? Sve izgledaju isto. Aha, dame i gospodo, odgovor ovog psa dokazuje da ona nije mogla da zna da li je bilo crveno ili zeleno. Kao što svi znate, psi ne vide razliku između crvenog i zelenog. Mir, mir, svi u sudnici. Gospođo, da li želite unakrsno ispitivanje? Svakako. Da, svakako jeste. Zašto mi nisi rekla da si daltonista? Ali... Sudio, ja sam samo bezazlena stara žena i ovaj pas je iskoristio moju dobrotu. Mislim da bi ona trebalo da plati moj nameštaj. Podržavam to. Hej, to nije fair. Ne, nije fair. Mir, mir. Mogu li ja da kažem nešto? Prigovor! Niko me zapravo nije pitao da opišem šta sam videla. Zar to nije poenta suđenja? Da, Marta, jeste. Molim te, nastavi. Hvala, poštovani sudio. Pa, bilo je ovako. Kada se upalilo zeleno, tužilac i ja smo počeli da prelazimo ulicu. Onda je optuženi koji je razgovarao telefonom vozio pravo na nas, bez zaustavljanja na crveno. Kada je pogledao i video nas, okrenuo je volan. Kola su skrenula i smrskala nameštaj tužiteljke. Dobro, ali ja imam pitanje. Kako si znala da je zeleno? Pa, gospodin Pennygrabber je u pravu. Ne mogu da razlikujem zeleno i crveno, ali znam da je crveno na vrhu, a da je zeleno na dnu. U sredini je žuto. Još bih volela da kažem, ako mogu, da je Nelson izgrebao nameštaj gospođe Demson. Videla sam ga kako beži pre udesa. Ko je Nelson? Dobro, zahvaljujući Martinom sjajnom opisu udesa, mislim da sam dovoljno razumeo da mogu da presudim.
Sud je zaključio da je optuženi kriv za uništavanje nameštaja tužiteljke. Duguje joj novac za zamenu. Ali, pošto je tužiteljka potrošila dosta dragocenog vremena suda, zahtevam da gospođa Demson provede 40 sati društvenog rada. Društvenog rada? Šta da radim? Prestani! Sljedeći! Marta zauzima stav. Naš ustav je gotov. Da, ovaj dokument će sigurno štititi ljudska prava. Pravo? A šta je sa ljudskim krivo? Zahtevam svoje krivo. Pravo nije antonim od krivo. Prava su stvari koje svako treba da ima i da koristi. Naprimer, pravo slobodnog govora znači da si slobodan da kažeš bilo šta. Zaista, bilo šta. Pa, ovo je strip. Dobro, onda zahtevam da znam. Šta smrdi? Hej, u pravu si. Ovde nešto čudno miriše. Možda su Jake-ove pelene dobile noge. Hajde da to ubacimo u naš strip. Trebalo bi da napadne Thomasa Jeffersona, zatim bi Ben Franklin mogao da napravi da drži zmaja sa ključevima i zaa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 a
da maskiraju domaći. To je uvek još jedan trik da te nateraju da nešto učiš. Ne, pitam se odakle dopire taj smrad. Nema ništa bolje od dremke posle celodnevnog valjanja u đubretu. Marta! Skitko! Večera! Kardamon? Nije. Paprika? A-a, nisi ni blizu. Mislim da ćeš morati samo da uživaš u mom čiliju, ne znajući koji je glavni sastojak. Ali znam šta je. To je... Au, mirođija! Wow, taj začin sigurno nije moj tajni sastojak. Marta, Skitko! Šta? Taj smrad, to si ti? Ne znam, da vidimo. Trava, đubre, mrtva žaba, mrtva zmija, mrtva riba. Ne, nisam ja. Mrtva zmija, mrtva riba! Da, to je posebna mešavina iz parka od ovog jutra. Sviđa vam se? Grozno je. Vreme je za kupanje za oboje. Sačekaj. Reći ću ti koliko je teškog posla potrebno da bi se ovako mirisalo. A, treba će još više da se toga otarasiš. Hajdemo. Čekaj, ne tako brzo. Moram nešto da kažem. Svakako možete da kažete da je to samo miris ili smrad, kako ga zovete. Ali ovo je više od toga. Ne radi se samo o maloj ribi. Radi se o džinovskoj ribi slobode. I kao slobodan pas imam pravo, čak i odgovornost da smrdim. Šta kažete na to? Hej, nije fair. Zahtevam svoja prava. Tata kaže da imaš pravo da smrdiš, ali on ima pravo da te ne pusti u kuću. Marta kaže da to što mi ne volimo taj miris ne znači da je loš. Njoj je lep. Tata kaže da je ovo njegova kuća, a sa njega ti smrdiš. Ne, da, ne, da. Ma jeli, pa cimet. Cimet? Cimet, to je tvoj tajni sastojak. Misliš da ja smrdim, ali to je samo tvoje mišljenje. Ja imam sjajno čulo mirisa i mislim da mirišem sjajno. Marta, ako hoćeš da živiš u kući, znači da moraš da igraš po pravilima te kuće. A u ovoj kući se svi kupaju. Onda možda ne želim da živim u kući. Možda ćemo Skitko i ja ostati napolju. Dobro, u redu. Ali ne očekujte da se predomislim. Ovo je pitanje principa. Imam pravo da smrdim. A da napravimo kompromis? Neka Marta ide samo u neke sobe, kao što je moja spavnica.
spavača. Helen, moramo tome da stanemo na put. Treba joj kupanje. Ne želim da misli da nismo fair. Veruj mi, predaće se uskoro. Te stvari se reše same od sebe, vrlo brzo. To nije fair. Kad je baka nosila taj parfem koji su svi mrzeli, da li je ona morala da ostane u dvorištu? Da razmislim. Ne! Ovo je stvar principa. Principa? Princip je nešto u šta jako, jako veruješ. Kao što je biti dobar komšija ili biti pošten. Ali ovo je jedan princip u koji ja verujem više od svih ostalih. Čovek ima pravo da ga ne uznemiravaju njegovi ljubimci. Dobar princip. Ovo se pretvara u veliku bitku između čoveka i psa. Niko od njih neće da napravi kompromis. Kompromis misliš da popusti? Ne baš. Kompromis je kada svako odustane od nečega. Recimo, ja želim da kečap bude pored mene, a ti želiš da bude pored tebe. Kompromis bi bio da ga stavimo na sredinu. Ups. U redu je. Stvar je u tome da tata neće da napravi kompromis. Kaže da Marta ne može da uđe dok se ne okupa. Ali to nije fair. Koliko može da smrdi? Hej, narode, treba mi neko kume da piše. Mora ćeš da sačekaš dok ne završimo sa jelom. Dobro. Možeš li da pričekaš tamo? Da? O, da, naravno. Još je gore nego juče. Vidimo čemu tvoj tata priča. Juče smo bili u drugoj sobi, ali blizu je stvarno strašno. To je neverovatno. To je kao pokvareno mleko i stopala. Sa nekom starom Jake-ovom pelenom. Prazno! Samo polako, gospodine Haley. Nije fair prema psima! Vlasnik kuće nije fair prema psima! Zahtevamo kraj lepo mirisu! Dobro, Marta. Imam dogovor za tebe. Imam nešto što mislim da će ti se svideti. Izvinjenje? Ne. Film o hrabrom Karlu. Još neprikazivan film u kome Karlo uzima stvorenje iz svemira. Tako je. Wow! Hajde, Skitko! Ako želite unutra, morate da budete civilizovani. To je dogovor. Nema kupanja, nema TV-a. Shvatila sam. Ne možeš me preći. Srećna sam ovde. Da, Skitko, toliko mi je važno. To je stvar principa. Svakako, reci mi šta se desilo. Lesi, Karlo, ne padaj na neki smrdljivi svemirski film. Da je bio dobar, davao bi se u bioskopima. Ne odustaju. Moramo da smislimo neko rešenje. I više od toga. Moramo da nađemo izlaz iz ovog problema. Pa to znači rešenje. Smislite način kako da se problem popravi. Veoma dobro. Čak i ja više ne mogu da podnesem taj smrad. Mama me je naterala da se okupam u soku od paradajza. Je li pomoglo? Pa kao, miriše kao pizza od mrtve žabe. Rekla je da će me sledeći put poslati da se okupam u jezeru u parku. Hej, sačekaj! Možda si na dobrom putu. Slušaj, imam plan. To je dobročinstvo. Tako nekako. Svi mi to radimo. Hoćeš li da volontiraš? Naravno, naravno. Možda ću ispeći šnicle večeras. To neće moći da izdrži. Tata, da li me slušaš? Svakako, volonter, tako je. Hvala, tata. Nema problema. Jesam li sad obećao nešto da uradim? Misija izvršena. Posteri skoro gotovi. Dobro, Skitko, to je sad na tebi. Stvarno? Jesi li siguran? Gde? Kad? Nemoj da pričaš. Biću tamo. Stani tu. Daj da te nasapunjamo, kuco. Za samo $5 imaćete doteranog psa. Nema baš mnogo pasa ovde. Jeste li sigurni da je ovo javno i gde su ostali? A da ponovo okupamo Skitka. Gde je to? Gde je to? Hej, gde je besplatan roštilj? Shvatam. Pa, pogledajte ko je ovde.
Izgleda da želite da me okupate. Ne želim probleme, Marta, ali ako hoćeš da živiš sa ljudima, moraš da budeš civilizovana. Civilizovana? Šta je to? Civilizovana znači da si svesna drugih. Misliš kao dobri maniri? Da. Misliš kao kad kažemo molim? Mislim da si shvatila poentu. Hoćeš li se, molim te, okupati? Pa, pošto si lepo zamolio, ajde, okupaj me. To! Nadam se da su svi spremni za malo specijalnog čilija. Dobrodošlice. Jedva čekam. Marta, drago mi je da ste prevazišli svoje razlike. Mnogo si mi nedostajala. Da, i ja sam baš bila usamljena napolju. Tebi u stvari ne nedostaje taj miris. Ne, postao je pomalo star. Osim toga, svi su počeli da ga imaju. Za Minimax kanal obradio Studio Clarion po narudžbi IV agenture.